Smiljana, pokraj vode brala, pokraj vode brala. Nabrala je, nabrala. Lepo beogradsko prepodne i u sred grada sretnemo braću Teofilovića, slučajno ili ne, ali oni su vrlo vredni ovih dana i predstavljaju nam još jedan izvor i još jednu pesmu u posebnom aranžmanu i izvođenju. Pa zapravo, dakle, u kojoj meri je inspiracija neiscrpna ili pak ne? Dakle, kada se javljaju krize, a kada se jave ovako dobri momenti da još jednu pesmu predstavite publici? Pa to je, da kažem, vreme trajanja neke ideje i nekog sadržaja našeg životnog je promenljivo. Nikada mi ne radimo nešto smišljeno, već tako situacije dođu, i ovog puta se desilo da smo uradili jedan zanimljiv spot koji je dosta drugačiji od onoga što se danas kao predstavlja kao spot, jer smo želeli na neki način da predstavimo ono što je Ratko radimo na taj poetski, malo drugačiji način, na jedan, ako, kako bih rekao, ne ovo vremenski, već kao jedan mali, kratki film, slično nečemu kao što danas predstavlja se kroz autorski film, kroz neke male dokumentarne forme, ali i kroz neku priču koja treba da dočara neko zanimanje za neku muziku koja je prošla, koja postoji, koja će trajati. Plovi, plovi. U vremenima kada su parametri dobrog pomereni, kada se traži izlaz za muziku na svakom koraku, postavlja se pitanje koliko je umetnicima teško da veruju u tu istu muziku koju vole i žive. Pa nije ništa teško koliko voliš to što radiš, a to je osnovni smisao. Sad postavljam se na drugi deo pitanja, treba i da živiš kao sa tim. Mnogo mi se treba živiš samo za to i od toga. Ali to je sve u stvari jedan miks, znači sve te stvari su jako povezane. Sigurno nikad nije lako, ali jednostavno izabrao si svoj put i tim putem ideš dalje. I to je, tu pesme su već pripremljene, toliko godina radimo, tako da imamo ogroman repertoar i samo se na određenim trenucima životnim pojavi trenutak kada ćemo snimiti novi CD ili ćemo uraditi neki novi aranžman ili ćemo naći neke nove saradnike s kojima će praviti neke eksperimente, a između ostalog i napraviti oko jedan divan spot koji je rađen u okolini Obrenovcenoj divnoj prirodi i glumac je jedan mali dečak, Aleksa Božanović, koji je odlično odigrao ulogu dečaka koji traga u stvari za nama dvojicom, kroz te note koje putuju, kroz vetar i kroz različite vremenske prirode i na kraju se susreće ispred jednog velikog drveta sa nama, srećen zbog toga, i to je možda neka simbolika da neke nove generacije možda tragaju za tim pesmama, ali možda tragaju za nekim putem u životu koji će biti sličan našem. Ne mora to da bude muzika, nego nešto što ljudi vole i što će ih oplemeniti kasnije u životu. Šta su vaši izlazi u životu? Pa naši izlazi, pa već toliko godina imamo da ne možemo više govoriti o nekim izlazima, već ovako neku, brojimo neku drugu deobu, drugi deo našeg života. Tako da je ono što smo do sada uradili, to je, da kažem, za nas nešto što je bilo na neki način sudbinski predviđeno. Ne, nešto što smo mi smisleno želeli i uradili, ali to se ostvarilo i jedna velika ljubav se ispoljila kroz to što smo do sada napravili. A kakvi su izlazi? Pa verovatno da je drugo vreme, možda bi bilo još Teofilović. Ali vreme je tako da svako gleda svoj izlaz i svoj način da ovim, da kažem, neko od nas uopšte u svetu teškim i suludim vremenima nađe neki svoj put, neki svoj izlaz, i mislim da je samo nalazi u nekim svojim mikrosvetovima, u nekim svojim unutrašnjim svetovima, u nekim mikrotajnama koje vi držite sami za sebe. Drugi izlaz jeste da tražite mir i spasenje u dobroj literaturi. Kada čitate knjige, imate sav novi svet, nove slike ispred sebe, tako da vas to potpuno ispunjava i čini vam život potpuno osmišljenijim nego ono što nam se danas servira.
Koja je najdominantnija emocija u tebi kada pevaš? Najdominantnija emocija? Nisam razmišljao, ja se predajem ceo toj priči koja je napisana kroz melodiju, stih i ritam, i samim tim predavanjem ti daješ celog sebe. U stvari nije uopšte bitno da li si te pogodio sve note tačno, kako kaže Beto, nego je bitno da ti imaš emociju, ona ne sme da se izgubi. Ona je suština stvaralačkog čina, bilo kakva umetnost da je u pitanju. To se odnosi ti i u književnosti, odnosi se na slici, odnosi se naravno i umetnosti koja je odmah direktna i koja može odmah da se oseti. Ono što radite ljudi kada se pojavite na sceni ili na bini ili u krajnjem slučaju na televiziji, da oni veruju u to, da su vam poverovali ono što ste vi uradili ispred njih. I da imate čvrst stav prema tome i čvrstu odluku da je to ono pravo što oni treba da na neki način prime u sebe. Živimo u potrošačkom društvu i živimo u vreme kada je novac merilo i onoga što je dobro i onoga što nije. Pevate, izvodite muziku koja nije komercijalna. U kojoj meri je za vas novac bitan, nebitan? Svakako nije merilo sreće. Pa novac nije merilo sreće sigurno, ali je ona kovana sloboda. Znači ono, možete da osmišljate i da planirate vaše dalje napredovanje u životu, porodici, u samoj karijeri. Tako da je to ona elementarna stvar koja ti je potrebna za život, da možeš da budeš ispunjen i na neki način i slobodan da stvaraš, jer bez slobode nema stvaranja. Ti možeš da imaš i neko svoje slobodno vreme da bi mogao i da razmišljaš o tome. Znači, ipak neka i malo misalna kategorija, nije samo činjenje zanata, pevanja. Međutim, sve češće muzičari prave različite kompromise zarad novca, opravdavajući se teškim vremenima, prelaze preko sebe pravdajući se da će pripadnost nekome ili nekima doneti sreću, ispunjenje, mir. Prave li braća Teofilovići tu vrstu pristanka? Retko. Mislim, to je, to je u stvari ključni problem, što mnogi ne znaju gde mi treba da se pojavimo nekad, međutim, tokom dugog niza godina naučili su i oni. Kad odete u inostranstvo, ipak je to na jednom višem nivou i onda oni znaju da umetnost vredi i da to mora nekako da se i materijalno nadoknadi taj trenutak koji se u tom trenutku dogodi. Nemamo ni cenu i honor, imamo tu neku nagradu s kojom mi produžavamo tu priču o kojoj govorimo već decenijama. Kada pogledamo i kad govorimo o novcu, možemo vidjeti da novac izgubio svoju i pravu onu suštinsku vrednost. Tako je novac, on ima suštinsku vrednost u smislu, jer niste izmislili ni jedan drugi način gde ćete neke usluge ili neku bilo šta razmenu napraviti novcem. To se nekad završilo na primitivnom ovom Trumpom, ali danas vi to ne možete da radite. Tako da novac, možda su i mediji krivi, jer danas je vrednost se odlikuje kroz ono koliko ste se puta negde pojavili. A šta ste vi uradili u tom mediju, šta ste rekli, kako ste se ponašali, čemu ste govorili, da li ste čitali, da li ste pisali, da li ste slikali, da li ste radili bilo koju drugu stvar, to danas uopšte na kraju krajeva nije ni bitno. I zbog toga se stalno taj pojam komercijalnosti govori, ali on je u pežurativnom smislu. Mislim da vrhunske stvari su komercijalne stvari, pa koliko vrede slike velikih majstora, Matisa, ne znam, Van Goga, danas. Znači, kroz vreme one su potvrdile tu svoju vrednost, ako govorimo uopšte o materijalističnom vrednosti. Ja mislim, slike ne mogu da se plate. Ne mislim da ne postoji novac koji može da određuje neku umetničku vrednost. Ona je nadnovčana stvar, nadnovčana vrednost. Ali vaša pesma i vaš glas nalazi put i pesma Smiljana će biti svakako zapažena, odnosno vaša interpretacija. I na samom kraju ovog susreta, ovog razgovora, ovog divnog beogradskog prepodneva, šta su vaši izazovi za dalje, odnosno šta je ono što u budućnosti želite da dosegnete i da su neke vaše, kako da kažem, lične male tajne kada je u pitanju profesija? Pa ne volim da predviđam, ali na osnovu onih iskustava ja mislim da mi svakoga dana napredujemo. Znači muzički, pevački, sa razmišljanjem, sa novim putovanjima, sa novim susretima s publikom i nekim novim izdanjima. Sigurno će se možda otvoriti neke stvari koje mi nismo planirali, ali ako radite i ako to želite, onda vam se i sreća sama pojavljuje kao pojam koji je kao bitan. Međutim, vi sami gradite taj put vaš i on dolazi, tako da
Ne treba gledati u budućnost, nego treba živjeti ovaj trenutak i raditi za što bolji napredak dalje u životu. Raditi i pustiti da se neke stvari i same poslužu u životu. Pa i ovo što smo do sada uradili, mi nismo planirali, nismo ni očekivali, niti smo znali, niti smo pretpostavili. Tako da učinimo sve da se pojavimo na što više različitih i zanimljivih mesta, da će nas ljudi prepoznati, da će se eventualno neko pojaviti koji će raširiti priču na neke druge meridijane i to je neki naš primarni cilj, da kažem, u ovom trenutku. I